pitam, ono sad je da pomisli. I Marinković. Ali čekaj, svih dešavanja. Evo, reci za umu Markoviću. To je tako. Tako je. Tako je. Ali tako je. Ali ja ti kažem nešto drugo. Ako si dobra sa nama, onda ne moraš ti biti prva. Ne postoji ništa kao što ne postoji. Mi to znamo. Tako izgleda. Ako ja kažem da tako izgleda, tako izgleda. To što ja neću da pričam. Ne. Ja znam ja zašto je on rekao. Da, na tvoje strane je ružno da ti budeš prvi koji dokumentira. Da, možeš ti da kažeš da to tako izgleda. Neka, ne, ja se neću, a sad ti kažem. Ali ja sam samo rekao da ćeš ti, ako se družiš s nama, ne mogu da ustanem da usmeravaš. Ne, znaš zašto on to kaže? Zato što ja imam ženu, 15 godina sam s njom i on gleda na to da ako već nema ništa s moje strane. Da li neko spomenuo da ti... Ne, ja hoću da ti kažem šta je. Da, ima Maju. Ti sama znaš kome ti želim da ti je bila dana po igrer, mislim da ti to dobro. Sanja, nije problem. I da ti izgleda tako. Ima pravo da kažu da izgleda tako. Za ovo. Ja sam tebi rekao, jer si ti kao dobra sa njim. Dođeš kod nas, sedi. Ja nisam ovo što rekao, ja sam... Pa šta pričam onda? Šta kao častnika sa časti, što nije da muškarac? Ne, ja sam njoj rekao, zašto je on to rekao? I sad ću ponoviti. Ti, nema šta da se smeškaš, ti nema bacanja fora s Majom. Iako ja znam da tu nema ništa. Ja znam što je realiti, rekao sam 100 puta od muves napravi magarac. Koji će nam kurec ona u društvu? Koji će nam Alex Milica u društvu? Ja, ti, Mikica, sedimo i bolest kurec. Nema bacanja fora s Alex Milicom, Majom, bacujem svima. Znači, samo ovde ljudi ne treba da se druže. Ne treba da se druže. Ja znam zašto, govorim, meni je ovo 12 realiti. I ti vrlo dobro znaš čemu govorim. Ako ne postoji ništa što bi mene ne populirao. Ja znam šta pričam. Ko? Ne, dobro, ja sam rekao sa... Normalno! Ne, ja sam rekao Sanji zašto je on to rekao. Šta pričaš, Miljane? Zato što ako ona mi... zato što zna moju situaciju, a... Šta se vidi napravo, nema ništa šta te... Ja ne, nego sam samo... Ja sam teo Sanji. Sanja! Nema veze. Da pričaš, razumim ušima. Nije, nema veze. Meni je... A? Nemaš zašto si... Zemljena, sam da me prođe, zujem jako. Od prvog dana, žele da te odbade od nečega što ne postoje i pravi se fama. Šta govori sa njom? Kamera to vidi, ispada to, kapira, odmah se mišli da imaš. Pa, što? Sve što govori imaš. Nije to ništa loše, nije... Znam, ne. Dobro, ne treba ništa. Znam. Što ti kažeš, vidite, gledam, majko, ljudi. Evo, ja se tebe čutim. Da? Dobro, da, kapiram. Sanju, naravno, ma da.